Četvrto veče Mišićevih dana, kada je zabavni program u pitanju, bilo je rezervisano za nastup grupe OK Band, koji je puna dva sata zabavljao publiku, a koja je igrala od prvih pa do posljednjih taktova svira. Sviramo jako puno, moram ti priznam da nismo ovoliko svirali jedno 10 godina, a stariji smo ljudi, ali Crna Gora, pa smo malo išli za Hrvatsku, pa u Sloveniju, pa smo se opet vratili u Crnu Goru, po Beogradu sviramo jako puno, tako da to me jako raduje. Kakvi su neki planovi za leto? Pa svirke, ja mislim da smo negde do kraja oktobra bukirani i onda ćemo verovatno ući u studio i krenut će neke nove pesme. Napisao sam mnogo toga, sad vidjet ćemo šta će to najbolje zazvučati u studiju, tako da eto, to je ono što je u planu. Gde je najbolja publika? Pa ja moram priznam, nije fraza, ali je dosta to slično. Mi čak imamo sreće da u inostranstvo kad odemo dolaze ljudi slični, ko, recimo ljudi koji ne dolaze u te klubove, dolaze kad mi sviramo, i to mi je jako drago. Nekako iskristalisala se svih ovih godina ta publika koja voli to što mi radimo i eto, zbog toga i postojimo. Kada sam bila jako mala, slobodno tako mogu da kažem, bila je popularna pesma Ferrari crveni. I to je ono što sam ja i moje društvo tada što smo obožavali i slušali. E sada, kakva je atmosfera sada u poređenju sa vremenom tada? Veruj mi da se vraćaju pesme. To je, kažem ti, mislim da se više slušaju pesme sad nego pre 10 godina. Naš. Tako da, verovatno taj krug koji je potpuno, ne znam, kao što smo mi, ne znam, rasli na 80-im pa se onda vratile, pa 90-te su se vratile, sad verovatno se to vraća neko vreme i 2000-ti kad smo mi kretali, nemam pojma, ali verovatno je to normalno, pojma ne. Po vašem mišljenju, kakva je muzička scena danas i šta je ono što ona nudi? Obzirom na to da znamo i da bombarduju nas sa svih strana nekim, pa slobodno mogu da kažem, recitacijama, ja to volim tako da nazovem, što nazivaju muzikom. Treba pustiti vreme. Vreme je najjači sudija koji postoji. Ako si ne, ja recimo kad sam radio u međuvremenu sa Vladom Grajićem, u snu nismo pomislili da će to trajati do dana današnjeg tako. Ja mislim da jako puno dobre muzike ima i danas, da su klinci jako talentovani. Ja ovu muziku ne kapiram, naravno da sam, ali preko klinaca moji čujem, ima jako puno toga što je dobro. Vreme će pokazati, 90-te su pljuvali, pa mnogo toga je ostalo lepog iz 90-ih. Tako da mislim da će i ova muzika ostaviti mnogo toga dobro. Ima momaka koji sami rade, koji su autori, koji to je za poštovanje. I šta je ono što će večeras publika moći da čuje? Od do. Biće naših pesama, provozat ćemo se kroz karijeru, svirat ćemo i malo neke pesme naših drugova, naših prijatelja, tako da mogu ljudi da očekuju dobru žurku, dobru energiju. Da je koncert bio pun pogodak, govori činjenica da je bilo publike svih generacija, koje su se podsjetile hitova 90-ih i 2000-ih godina.